Aj, ljubik. Ko je to tebe pobudio? Ko te budio? Tako? Kako? Kako razbio Dinu? Kako ti to došao? Prvo tebe pobudila. Si je ljubio? Ćeš ljubit? Prvo da te obučem, ajde. A ćeš ljubiti, Anđelo? Sramote, ne to da pokazuješ. Sramote. Ćeš poljubiti, Anđelo? I... Ajde. Ne, ček, pusti ga nek ide sam da piški. To je sramote.